dan, dobrodošli, ovdje Matija i evo nas nazad, ne nazad na Mineplex-u, ovo je druga epizoda mog serijala mini igara. Danas nećemo biti na Mineplex-u, već ćemo raditi nešto drugo. Igrat ćemo Skywars na Wikicraftu, IP će naravno biti u deskripciji ako i vi želite da igrate na njemu. Evo, uskočit ćemo u jednu igru. Nemamo nikakvih hitova. Evo, ako niste znali, Skywars je jedna igra sa puno mapa. Ima vas koliko vam server pruža, na koliko igrača. Evo, na primjer na ovom serveru ima nas 8. Maksimalno. Može maksimalno nas 8 i cilj ove igre je da ko posljednji preživi, bukvalno kao Hunger Games, evo hoćemo. Tu su kao Hunger Games, samo što ste na ostrvima dobijete blokove, gradite od sredine, dobijete oružje, oklope i tako. Ko je to? Ko je on teo tim? Samo trtim vidjeti. Evo, i počeli smo. Nisu loše stvari. Dobre stvari. Dobre stvari. Ako izgubimo ovo, bit će sramota, stvarno. Na jedinicu, na dvojku. A ja, molim te, da me udariš. Lag. Ko će sada se boriti? Dužite. Još ćemo pile zajedno. Može? Šalim se. Pluvi kočike. Skrijemo ovo. Ne moram sada da uzem ovo. Nešto. Neko je bacio. Fishing rod. To možemo. Imamo diamantski kramp. To. Ne znam zašto uzimam to. Pustit ćemo ovoga. Možemo li? Ne, lag. Nemamo hrane, imamo steak i jabuke. Pošćemo jabuku i... Koliko imamo strela? 13. Ne bih htjela da ih trošim sada. Najviše mrzim lag. Pogledajte. Ajmo! Mislio sam se da ga je pogodila. Ne, to sigurno neće ići. Ovdje nema. Ništa. Ajmo još jedno promo. Daj, šta beži? Ne može zato što ga pucam. Dobro, to. I ovo. Možemo da pozovemo još prijatelja. Je li umro? To živi. Ovo je to puca. Kuka. Samo malo. Moramo malo više. Ajde. Ovo mi je baš dobro. Još samo... To. Koliko ti imaš strela, brale? Hvala ti na strelama, ali ne primam ih.
Kako me nervira ovaj. Hoću se borim s ovim. Au. Još sam on, što ću da nešto se. Ili imam, ne mogu. Sorry. Mogu sam koristim jaja. Au. Nema nikoga. Hoću ovaj opet da se pucamo. Ne. Ma daj. Aha, hoćeš da se borimo? To. Ne tu. Pošćemo i zlatnu jabuku. Teleportovat ćemo se. Nazad! To ljudi! Uspeli smo! Sredio sam! To! Aha. Da. Loša ideja. Mislila sam da je uspjeli. To. Stvari ja sam uspjeli. Ali. Šta me radi tamo? Grudve. Gdje su? Aha. To! Yes, GG. Noob skroz. Dobro, nije bio baš noob. Ono Sander prvo bi me bilo. Šta ćemo da radimo? Nisam sigurna. Da li da krenemo da rizikujemo? Imam ideju. Kofi sa vodom. Mentaj. Pa opet ću se ovako. Jako pa... Evi Hvanč Masters Dudi. Jesam. Master. Jefferson. Ne, ima luk strelu, ima... To, umri. To. Još ja i... 13. Ne. Ja te mre. Jesi ti? Možemo da uradimo ovo. Moramo pobedimo ovo. On sad nema pojma. I believe. Ne! Ovo je bilo... Da smo pobedili, ovo je bila najbolja igra Skywarsa koju sam odigrao. Wow! Šteta. Ajaj. Ćao. Uklopi se. Vidi. Ćao. Ja sam onaj pro koji za malo to ubio. Idemo opet u igru s njim. To! Ovo je dobra mapa. 2 sekundi. Imate luk fame. Ja. A da smo pobedili. Jaj. Kako me to nervira. Imamo nešto bolje. Imamo. E sad, ja sad nisam siguran. Napišite mi u komentarima šta je bolje. Leather armor sa protection 1 ili chain armor. Ja obično stavljam chain. Ne znam sad stvarno. Pa mi vi napišite. Ja ne znam. Molite me pucam što me nikada ne gađa. Eno ga, to je bio moj. Jel on će tim ili šta? Na kontom. Ajmo to. Gemi. Ne. Novi kamp. Ne možemo. Što je baca?
O, možemo. Dobro, idemo u njega. Ujemo ovoga. Stavimo ovo, pantalonice. Uzmemo luk i strelu. Stavimo ovde. Je li imao neko bolje? Mislim da je imao onu sekiru. Ali to je isto, osim ako ne uradite kritiku. To je kada skočite i na putu dole ga udarite. Ne. Ja sad samo o. Ćao. Onda tim. Tek. Ima još stvari, nisam ih pogledala. Ender Pearl. I to je bilo to. Da ga izdamo. Neću. Ali morat ćemo na kraju da ga ubijemo. Dobro, da vidimo. Ovo je nam. Probat ćemo da ga ubijemo lukom. Ne. Ovako. Ne. Tačka. Mogu sada i to. Glitch Master i to. Nisam znala da moraš to preko toga. Ubit će me ga. Moj tim. Mrtav si. Umre. Mnogo je bio ovak samo. Aha, hoće. Izvini. 13 golden apples. Golden apple. Ma šta? Dosadan si. Izvini. Au. Da boj. Pustit ćemo ga. Nego ćemo lupno ga. Ma ne, neću. Mrtav si, izvini. To pobedili smo. I... Šta? Je li to Steve Alija skin ili je... Ne, to je Alija čovjek od Steve skinu. Da. Odigrat ćemo još jednu ovu... partiju Skywarsa i to će biti to za danas. Woo! Osim naravno ako bude... LOL. Let's add GG, I guess. Yeah. I don't know. Electric mouse. Like your real sound. Počinjemo. Dobro. Dobre stvari. Da imam šta ovdje ima. Da, dobre stvari. I snowballs. Da gađamo nekoga. Luk i strela, to nam treba. Stavimo ovo na jedinicu. Ovo će nam biti petica. I ovo možemo... Da, ovo je dobro. Idemo samo pravo. Jedna je onim onako kada sam na ćošku. Ali većinu puta jesam. Samo fair. Ostavio sam raw chicken. Ajde. Ajde. Konačno. Uskoči. Ma daj. A da. Bila bi dobra ideja, samo kako iskoristim ove stepenice. Mrtav si. Stavimo.
Gdje su svi? A ovo sve se dešava u tako malo vremena. Uj. Gdje je one? To je bio taj. Da, ne. Još jedno da ga... To! Padni, molim te! Mrtav si i ja i gdje je onaj? Vratit ćemo se nazad na sredinu. I da vidimo gdje je on. Eno ga. Kako imamo strela 39. Ej! Pa jel to... A, to je onaj kako smo bili opet. Ćao. To! I kao što sam rekao, to je bila posljednja epizoda, igra u ovoj epizodi mini igara. Kao uvek, ako vam se sviđaju moji klipovi, subscribeujte i ako vam se sviđa ovaj klip, lajkujte, naravno, mnogo će mi značiti. Ovo mi je treći snimak i vidjet ćemo se u sljedećoj epizodi. Doviđenja.